Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu Mami Šegrat podcasta. Danas sam razgovarao sa Nenadom iz Pretop pekare. Nenad je neko ko vodi deo vezan za hleb i onako izuzetno je strastven u vezi hleba i toga što radi, tako da se prvi put desilo da smo u stvari razgovarali sa osobom iz iste firme. Skoro nam je bio Johnny iz Pretopa i doduše veći deo priče smo negde stavili akcenat na svinju, koja je njihov drugi deo programa, a Nenad je iz drugog odeljenja, iz odeljenja hleba i pekarskih proizvoda, peciva. Tako da pričali smo o hlebu, pokušali smo da razjasnimo sve neke nijanse pripreme sourdough hleba ili hleba od kiselog testa, da objasnimo šta je ono što se očekuje od takvog hleba, zašto je drugačiji, zašto je zdraviji, a jeste zdraviji. Tema je zanimljiva i kompleksna i iz epizode shvatit ćete da je mnogo lepo kada se neko bavi na taj način i sa takvom strašću jednim proizvodom. Siguran sam da ukoliko niste do sada, poželjeli ćete da probate njihove hlebove koji su inače izvrsni. U svakom slučaju, uživao sam u snimanju ove epizode, tema je vrlo zanimljiva. Hvala svima koji nas podržavate, koji nas pratite, komentarišete, lajkujte tamo, subscribeujte se ako niste do sada. Hvala našim partnerima iz Metroa koji nam omogućavaju da radimo ovo što radimo na način kako najbolje umemo. Hvala od srca na toj podršci i hvala ekipi sa podcasta.rs u čijem studiju ovo snimamo. U svakom slučaju, pogledajte epizodu i komentarišite, nadam se da ćete uživati isto koliko i ja. Dobrodošao u podcast. Ovo je sad prvi put da da iz iste firme dolazi drugo odjeljenje. Vi niste iz marketinga. Tako je. Mi smo kao oni. Johnny. Mi smo iz proizvodnje. Mi smo oni što se ne vide. Mi smo iz backstage. Tako je. Dobrodošao i radujem se da pričamo o hlebu danas. Bolje vas naš. E, ajde ovako. Počinjemo metro pitanje. Metro pitanje je, znači, šta je neko iskustvo gastronomsko ili vezano za gastronomiju koje te negde ono oblikovalo, promenilo, usmerilo, šta god, inspirisalo na neki način ili omogućilo da dođeš ono, do ovde dokad si danas došao? Pa, dugačke to priča. Imamo vremena. Sve se dešava negde 2017. 18. tako nešto. Ja odlazim za Norvešku, sezonski posao, vraćam se, upoznajem, što bih rekao, NN lice, Nikola Nikolić, i odlučim da odem na staž u Berlin. Uz njegovu ono maksimalnu podršku i odlazim tamo i naravno nisam ja tamo otišao ni zbog hleba, ni zbog ničega. Otišao sam prosto jer mi je ovde malo postalo tesno i želio sam nešto da vidim novo. I odlazim i oni su tamo pravili sourdough hleb, odnosno kiselo testo, nekako onako lagano, ležerno, tako dalje. A šta to, restoran neki? Restoran, tako je. I ja sam na momentu shvatio da to može da se pravi u nekim restoranskim uslovima. I da to kao možda nije komplikovano. Vraćam se za Beograd, kreće korona, prolazi korona i hleb je bio jedan segment koji je bio onako prilično tanak u to vreme. Znači, ono, dobijete neku dobro jelo, vrhunsko i tako dalje, ali opet taj segment hleba je nekako uvek manjkao. I ja, u dogovoru sa Nikolom, naravno uz njegovu maksimalnu podršku, na moje pitanje je da li bi ti pristao da se malo ja lično pozabavim time. Ja sam to vidio kao Berlinu, kao to je to, nema šta, pravimo. I on kao, dakle, naravno, radi šta god znaš. I tog momenta kreće agonija. Ozbiljna agonija. Naravno, kao i svako, sam izašao na internet, vidio kao neke recepte, misleći da to može se kopira, naravno da ne može. I onda jednom, drugi put, treći put, peti put, Nikola me bodri kao, ma dobro, nema veze, ajde, samo ti pravi pa ćemo nešto.
je onako u depresiji i prelomna tačka je bila da sam pogasio apsolutno sve moguće ono vide, slike, pogotovo sa Instagrama da kao, ok, ja to ne mogu sada da napravim i kao trebamo da krenemo od nule, zato što je to struka bazično. I onda sam krenuo baš duboko da istražujem. Ono, verujte mi da danas dolaze ono ljudi koji hoće da pravi hleba, ne znam, i osnovno podelno brašno. Mislim, to je osnovna sirovina koja moramo da znamo šta je brašno, šta je protein, šta mu radi so, šta je taj kiselinski stepen, gde je tu kvasac, nekoga gde oklariše kao beskvasni, a to zaista je beskvasni, ili šta se tu dešava. I eto, obuzela me ta manija, ali bukvalno manija da ja više nisam znao ni da li je dan, da li je noć, ali prelomna tačka je kad sam ja shvatio zašto treba se bavim time, što meni apsolutno nije bilo teško da u bilo kom momentu dođem i da proverim taj hleb, da li je to 6 ujutru, da li je 12 uveče. Ja sam samo stao jedan dan i kao, da, kao, time treba da se baviš, neko ko, to je tvoja strast, volim ja i dalje da kuvam i tako dalje, ali mi nije obuzelo, mislim, ja ne znam kako ljudima da objasnim, to nije me obuzelo celog mene. I kao da ja, ono, dođem, ono, kod svoje kuće i kao, svako večer čitam o nečemu, nebitno, primenit ću sutra možda praktično, ali to, na primjer, sa kuvanje nisam imao taj moment. I eto, onda se desilo to što se desilo sa pretopom. Pravo vreme, pravi ljudi, pravo mesto i to je to. Onda je krenula priča da se malo i razvija i ovako i onako. Onda sam krenuo i da ja razvijam neke tu proizvode i ideja nam je da se sve prebaci na kiselo testo, na sardo. I to je to. Čekaj, ti si u tom trenutku bio u bistrovu? Tako je, nikom ja sam bio u bistrovu, da. I dobrim delom je i tamo bilo i da se to ispita, proveri i tako dalje, tako dalje. E, a reci mi kako izgleda kad ne ispadne hleb kako treba to, u tom procesu isprobavanja i to, kako to izgleda, šta sad ti kao praviš neku količinu i šta nije valjalo? Pa ne, to se pravimo 2-3 hleba dnevno, za potrebe naravno naše, kako, ne liči na hleba. Baš? Da, baš. Baš puno, znači nije kao malo mi nije savršen, nego... Tako, znači ne, ili ne draste uopšte, ili padne skroz, znači bukvalno hlebu. Nije ni hleb, ne znam što, cigla, teško, kiselo, nikako, puklo na sve strane i sečeš ga gore, pukne do, mislim, 1001. Znači, ozbiljni problemi, nije kao, da. Ali je tu najveći problem što ga vi, ono, sutra dan ga nemate. Treće kupuje, mislim, kome to treba u životu. I onda sam malo kao gledan, kao aj mi da ti uspe malo, znaš, ne mogu baš svaki put, da? Aj preskoči. Da, i onda, ipak je to struka. I neke osnove tu moraju da se poznaju. I naravno, koju god imate tehniku, aparaturu, koju god sistem kontrole da imate, opet je taj osjećaj nekako najbitniji. Možete vi da merite šta god hoćete, ali to je toliko živa stvar da ja ne mogu da opišem. Ja znam da je Bajagić kad je bio, ili kad smo nešto pričali, ne sjećam se da li je to u podcastu iz Majstora Margarite, i onda on kaže za pizzajola, pizza majstore, on kaže mogu da, pošalju ih tamo na neku obuku, ono kratko par dana imaju nešto, gde im pokažu osnovno, kao ovo je tehnika, ovako je zames, ovako ono, i onda kažemo radi 6 meseci, i to kod njih gde ono izlazi, ne znam, 300 pizza dnevno, razumiješ, znači gde je ono užasno prometno, i kaže posle 6 meseci on počne da razume testo. Tako je. Temperatura, vlaga, ovo ono, promenilo se, zna šta da mu radi, nešto nije. Tako je, pa evo Đorđe koji radi dole kod nas u Pretopu, on se malo zavodimo za hleb, on je ne znam, prvih 4-5 puta njegov zadatak je bio samo da vadi testo iz miksera. Da bi on zapravo osetio razliku kad je dobro, kad nije dobro, i ako nije dobro, šta onda treba da radi. I onda ulazimo onda u ozbiljan problem. Od starta. Ako 30-40 kg testa nije ovo dobro. E, to je stresno. Sam proces pranja hleba je ono, dobar, u smislu da kao,
imate vremena, posvetite se, nema neke žurbe, nema ovo, nema ono. Ali taj moment kad dođete da kao, ne bi to sad u pekari su zamisli po 60, 70, nekada i pun mikser, to je 100 kg. Mm-hmm. I nekako ne postoji to kao da li može da prođe ili ne može da prođe. Nego ako se vidi da se iz XY razloga, ne znam, dozeto za vodu, možda nije povukao dovoljno vode, možda se on pokvario, možda treba da se ugasi centralna klima, možda je tu prevruće, možda je miksa, mislim, 1001 faktor tu postoji. Evo, meni se skoro desilo da kako sam pustio centralnu klimu da radi, pošto imamo veliku odnos kao kvasce, da se on našao ispod ubacivačava i on se greo i greo i greo i greo, i ja stavljam na vagu i da uzmem, a on vreo. Sad to pravi ozbiljnu razliku. Aha. 2, 3, 4 stepena pravi ozbiljnu razliku, pogotovo što svaki mikser ne meša isto, mislim, ne meša isto. Temperaturne razlike su ogromne na 20 kg i na 100 kg. Uh-huh. Bez obzira što njemu vremenski manje više treba isti vremenski period, ali prosto fizika nije isto. Okreće da, se veća masa i tako dalje, tako dalje. Mislim, postoje... Više zagreva u stvari kad tako, je veća, jel da? Pa frikcija. Da. Čista ovaj fizik. Naravno, postoje i neke tu i formule i ovako i onako, ovaj što može da da nešto okvirno, ali opet taj osjećaj, pa čak i ono gledanje testa ume da to kako se on savio oko kuke, kad se ugasi mikser, kako se on ponaša, da li stoji, da li ne stoji. Me i nekad ono samo da ovako ugasi mikser, pogledam i kažem to je to. A kako znaš da je to to? Pa znam zašto sam napravio, ne znam, koliko hiljada tih i koliko mi je testa i propadalo. I dobro je da je propadalo. Mm-hmm. Da, u stvari to je deo procesa. Tako je. I treba samo iz toga izvući pouku. Kao, ok, znači ovako se ponaša kad nije dobro. Mm-hmm. Ovako se ponaša kad je dobro. Naravno, postoje neki momenti kao, ok, ajde, vidjet ćemo, bit će ok, naravno. Ali, to je to. Siva zona. Tako je, pa siva zona, da. Pa ćemo, ne znam, možda malo ranije da ga stavimo u komor, možda malo kasnije, znači sve nekako podređeno tome da se izbjegne taj moment da on bude loš. Mm-hmm. Može bude dobar i može bude savršen. Znači da vi kiselo testo dovučete u 85% slučajeva da je mi isti, vi ste po mom mišljenju, subjektivno, vi ste uspjeli nešto da uradite. Ipak je to živa stvar. Uh-huh. A tako znate da jedan stepen razlike u temperaturi utiče, u praksi 5% na aktivnost. To je da, 10 stepeni je 50%, što zapravo u praksi jeste. Niste na 24, na 14. Da, zvuči kao da je temperatura u stvari tu... Pa sve je bitno. Sve je bitno. Faktor, da, velik. Sve, mm-hmm. Apsolutno sve. Ljudi se nekako opet vezuju za tu temperaturu. Jeste, ona je bitna. Ne znam, ja sam nekako u sebi samo postavljao pitanja na kojim god recepti da nađete kao, ne znam, 20% kao kvasca, nije bitno, startera, definišite kako god hoćete. Mm. Ja, samo da pitam to, po čijoj definiciji? Eto, prosto pitanje, kako ste vi odredili da je 20%? Mm-hmm. Može bude 15%, može bude 10%, može bude 30%. Ja sam ga radio u rasponu od 10 do 30%. Aha. Zavisi u kojem je stadijumu taj kvast. Ja, cijela priča se vodi... Da li je pod klimom ili nije? Ne, da li ima dovoljno kiselina ili nema. Aha, koliko je zreo. Tako je, upravo koliko je zreo. I to je, znači, to je taj ključ. Koliko je, ne možete da znam, ako vi pretovarite testo sa kvasom koji je previše aktivan, ništa niste radili. Ipak taj proces mora da posljedno pričati malo i sa te druge strane, zašto je to bitno. Nije dobro, nećete dobiti dobar proizvod, može da se da bude kiseo, može da se desi da ne da kao prebrzo naraste, nego neće odraditi to što bi trebalo da zapravo odradi. Da. I u principu to je to. Sve je bitno. I oblikovanje je bitno. I na kojoj temperaturi ubacite testu u komoru? Opet, ako znamo da je jedan stepen 5%, pa sad ubacite vi testo hlebu, ne znam, kilogram 700 na 5%. Stepeni topno je u komoru, koja je non stop na istoj temperaturi. Mi, hvala Bogu, imamo komoru sa diferencijom, koja hladi i greje.
dok ona uspije da ohladi taj hleb od kilogram 700, sigurno nije isto kao kad ubacite hleb od 500 grama, tako? Da, mnogo ga brže hladi ga, sprečava. Tačno, postoje dijagrami koji vam ukazuju aktivnost kvasca i aktivnost kiseline. Aha. To je jako zanimljivo. Znači, na 4 stepena se ništa ne dešava. Apsolutno. I to je to. Znači, tako što imate dijagrame, u jednom momentu se zapravo kvasac i kiselina ovako seku. Aha. To je nekih 26-27 stepeni. Oni rade i podjednako. I to je to. I to je ono što zapravo treba gađati kad želite da izvučete maksimum. Ajde ovako. Sad smo već ušli u neke detalje, čini mi se, a nismo dali kontekst šir. Ajde krenemo da razlažemo. Ja bih volao da onako svakako da uđemo u detalje, ali da krenemo. Ajde krenemo od početka. Znači, šta je sourdough hleb? Šta je, zašto kiseo? Koliko je kiseo? Jel mora bude kiseo? Šta je taj kvasac, taj starter maja? Koliko je sad to ono pa, magično, da, ovi kao 300 godina? Tem. Da. Italijani kao ovo je, kao mi od ove maje kao pravimo, kao već 300 godina porični recept, mi to živi, znaš koliko. Ajde da uđemo u to, kako izgleda proces onako, ajde, najšire pa ćemo da ulazimo u različite aspekte. Pa ništa, razlika, imate kvasac, ovako sad ovaj krenu, pošto meni ono, ja sam mora da ono 3 godine rada, mora da stavim da u sat vremena, da, ajde ovako. Znači, prirodni kvasac, brašno vode, u kiselnicu. Dobiti neke kiseline. Ne tako. Ta kiselina je mlečna kiselina. Mlečna kiselina je stvar opora šećera. Kvasac, znači pekarski kvasac je zapravo kvasac koji se nalazi u pšenicu, u brašnu. Taj kvasac konzumira te proste šećere i vama hleb raste. Imate pekarski kvasac koji je izumovan iz tog divlje kvasca i razmnožen. I to je taj kvasac što vi zapravo kupujete i industrijski. U prodavnici. Znači, on radi na ono kvasno testo, a ovo je kiselno testo. I on mora da razmoži složene šećere u proste kišeljem, znači da se ukiseli, da bi kvasac imao hrane da odradi to što bi trebalo, znači da pretvara ili u alkohol, ili u CO2, ili šta kako u vas. Eto, to je ono bazično što ljudi trebaju da znaju. Znači, automatski proces nije isti. Vreme nije isto. I najveći problem kod kupovnih hlebova, odnosno hlebova sa industrijskim kvascem, što nema i taj kiselinski stepen. Znači, ne mogu određeni enzimi da se aktiviraju. Da bi se... Suštinski zamest, taj nije dovoljno kiseo u stvari, jel? Tako je, zato što određeni enzim radi u nekoj kiselnoj bazi. I ne možete napraviti hleb za sat i po vremena i da očekujete da će onda bude ovako. Ne, to, znači, ljudi imaju ozbiljan problem sa kupovnim hlebom. Jedan od tih razloga je što je 90% skrob. A, zdravstveni, aha. Tako je, 90% je skrob. Skrob kao složeni šećer ne može da se konzumira. A zapravo, uloga kiselnog testa je da taj skrob razmoži u proste šećere, laktozu, i da kvasac može da konzumira. Zato je kad pojedete hleb od kiselnog testa, vama ne pada teško na stomak, jer je sve iskorišćeno. Isto tako je bitna i fitinska kiselina. Kako se zove? Fitinska kiselina. Ona zapravo vezuje za sebe minerale, vitamine, što god. Znači, ako vi ne aktivirate kiselnik stepena, odnosno, ako ne uspete da je nekako razmožite, i ne možete ništa. Znači, džabe kupujete hleb od crnog brašna sa pekarskim kvascem, kad to ništa nije razmoženo. Opet se to negde izbacuje. Znači, ne može, vaš organizam ne može to da iskoristi. I vi zapravo kao mislite da jedete crni hleb i mislite da je on zdrav, a ja napravim beli hleb, da je apsolutno ono sve, mislim sve, većinski razloženo i ono kao, pa ne, kao ja hoću crni zašto je zdravije. I sad kao, kako? Da. Znači to je prvi u stvari, prva važna informacija. Tako je, odmah se taj bijeli hleb, ok, ja ono potpuno razumijem ljude zašto imaju odbojnost, ali pšenica kao pšenica je užasno hranljiva, naravno, sirovina, namirnica, hleb, užasno hranljiva. Sad, ta hiperprodukcija je dovela do toga da je to tako kako je danas, što možda nema veze sa realnošću. I to je bazično to. Nema što.
Kapiram. A ovaj, dobro, znači osnovne namirnice, sad pričamo o brašnu, pričamo o kvascu, dakle, koji u slučaju sourdough hleba nije, znači, selekcionisani kvasac, izolovani, tako? Ovaj, nego se koristi ovaj, kakav kvasac, kako dođeš do kvasca, praviš one startere. Tako. Mislim, je, mi tako smo svi, ono, kad je krenulo korona, svi su postali pekari, ono, sourdough. Pa da, onda je to uzelo maha, ali mnogi su odustani. Tako je, samo brašno i voda, ukiseli se, prostim stajanjem na 24-25, da kažem, ajde, sobna temperatura, da on razvije kiseline, kako bi kvasac mogao da konzumira te kiseline, i to je to. Dobro. Eto, brašno i voda sad, neko pravi gušći, neko pravi ređi, to sad i nije sad toliko ključno. Ali ti tu suštinski iskoristiš prirodne kvasce koji su u samom brašnu. Tako je. I tu nemaš kontrolu, to je kao kod vina u stvari, kod ovih koji rade biodinamiku i rade, upravo, sa divljim kvascima. A kako onda iskontrolišeš tok da ti ne ode u nekom pravcu nepoželjno? Ne kontroliš. Šans. Da. Pa meri se kiselinski stepen. Dobro. E, ako je samo kvasac, znači odnosno maja, previše kiselno, stavlja se manje u testu. Aha. Ako je premalo. Doziraš u stvari. Tako je, zato što postoji jedan, sad, to se vraćamo na ono kad sam ja postavio pitanje, kao po čijoj definiciji se ubaci 20%. Postoji jedan enzim koji se zove amilaza. Amilaza zapravo razlaže složene šećere u prostoru, pogotovo u skrobu. Sad, ako vi zakiselite vaše testo, amilaza nema prostora da razgradi šećer. Aha. I vaš kvasac nema dovoljno hrane, neće dobro da naraste, bit će kisel ovako i onako. Zato se dozira. Dozirate manje, više, znači on mora iz miksera da izađe u određenom kiselinskom stepenu, od do. Kako bi mogao proces da se isprati. Odnosno, dobijemo rezultat koji želimo. I to je obično, mi praktikujemo da on iz miksera izađe na nekad na 23, nekad na 24, ne bi smjelo preko 26, 27, zato što onda ugrožamo samo testo. Jer najbolje bi bilo na 24 zbog razrade glutena testa da bi imao tvrdoću, čak i niže, i 22 je skroz ok. I to je to. Nema šta više. Dobro, a ovaj, i sad taj starter, jel starter nešto što, jer ja znam recimo u nekom trenutku je neki drugar ono uvezao kao neki ono liofilizirani starter iz, ne znam, San Franciska, i ovaj, i onda je on to ovaj, radio, kao oni su poznati, to je neki, čak ima ono naziv kao bakterije, oni su kao poznati po hlebu, pa je bio, ne znam, lakto bacilus, na primer, San Franciscana, lupiću sad, ne sjećam se. Tako je, ali San Francisco, ja sad sam nagočio, ne znam da li jedne ili dve bakterije više ima u svom vazduhu. Aha. Na primjer. I zato je San Francisco poznat jer je najbolje podnevlje za... Aha, znači on jeste poznat u stvari po hlebu, da nije tako slučajno, znači tako bilo tako to. Tako je, tako da je na taj neki spet, mislim, to su sad toliko sitne, ono, mislim, nevjerovatno, i toliko je ono, opširna tema da se imaju još uvijek frapiran time, ali da, zapravo, navodno, u San Francisco postoje jedne ili dve bakterije više koje navodno utiču na vodi, vazduh, uštet, ja znam. Kad smo kod bakterija, ta priča o radu sa rukama i o nekoj atmosferi koja se, prvo atmosferi u vazduhu koji se nalazi u tom prostoru gde se hleb mesi, pa flora, prirodna koju ti imaš, i bakterija, ceo biom u stvari kože i sve to, jer koliko to negde možda uče, su to sad nijanse, jer kao negde u nekoj teoriji kao dva različita pekara bi trebalo da izađu dva različita hleba sa istim testom, ono, jer drugačije su u dodiru sa kožom. Pa da, ali to je sad... Nijanse. Toliko, to ti je... Znači, to je sad, da napravimo jednu paralelu, kao da li koristiš vodu za hleb, ne znam, i velim, koristiš sa česmi. Mislim, ko će to da
možda neko nekada nije nešto, dramatično, ali da. To toliko sad, to su tolike nijanse. Mislim, ja to iskreno ne mogu da ispratim. Dobro, vi pravite hleb u vašoj pekari. Tako je, tako. Ne možda ga praviš kod mene kući, mislim. Fascinantno je da ne postoji, ne postoji dva ista sorta hleba na svetu. Da, što je logično u stvari. E pa to je... Svaki je u stvari jedinstven, tako, da. I za trenutak, i za... Tako, i vi hleb sa ovim ukupite ovdje, možete kupiti ovdje. Ali dva sorta hleba ne postoje, pa čak i kod nas u ovoj pekari ne izađe nikad, ono, kao 100%, jedan kroz jedan ista ove ture, neke možda jedan su malo kiseli, neke možda malo neutralniji, i to je to. Ali to je ono, užasno zanimljivo. I sad odete gde god, u Hrvatsku, ne znam, Mađarsku, Nemačku, ne postoje. Znači, vi možete da kupite 100 hleba i svi će biti različiti. Da. Istog tipa. Da, kao bit će kiselo, ovo će malo bude manje kiselo, ovo će ovako, pa ovo će onako, pa ovo je stavio, ne znam, 15% grama crnog brašna više i tako. Da, u stvari opet se vraćam ko sa vinom, u stvari, prirodni proizvod u kome ti sad možda uživaš u raznolikosti. Pa da, i možda daš neke svoje liče pečete, što je skroz okej. A ovaj, i dobro, znači, vi ste, starter ste pravili. Na to. Starte se razvije, niste sad nešto uvozili iz San Francisco. Ne, pa ja sam imao tu neku logiku da sad ono, kao domaći brašno, kao na ovom podnevlju napravimo nešto što je lokalno. Što je lokalno i što je dobro. Da. Znaš, čak i cenovno jako prihvatljivo. Tako da, eto, to je bila neka moja logika. Ja se nisam nešto mnogo zamarao sirovinom koliko metodologijom i tehnologijom pravljenja. Ideja mi je bila da izvučem ono maksimum koliko može iz ono kao prašne iz Gornjeg Milanovca. Da. Misliš što je, su dolazili ljudi koje vi brašno koristite. Da, u čemu je tajna, kao. Da, kao, vi mora da... Hoću ja da kupim to brašno. Vi mora da koristite neko kao skupo, pa je kao, pa ne, kao, nije, nekad nije ni do brašna, malo i do... Malo smo i naučnici postali umeđu vremena. Pa da, morali smo, jer ko će ispratiti 200, 300, 400 hleba ponekad, da to dođe, da se svedi na meru da bude ono, 80%, 85%. Da, standardizovan. Tako je. Na koliko ste došli u smislu neke, ono, krenulo je, okej, od par hlebova dnevno za bistro mali pijac, jel? Da, pa sad nam je... Gde ste? Sad smo za Miraki, tad smo nas, dva pekara, jedan momak koji je, ono, pomaže nam tu malo pere i pomažemo koji testa. Pa uspjeli smo oko nešto ispod 400 za jedan dan. 400 hlebova? Da, ručno. Ok, ima tamo različen sistem i kolica i ovako i onako. Ali tu smo na 400, pa ćemo da vidimo gde ćemo da završimo. To su samo ovih hlebovi. Dobro, ajde još da se provrtimo malo po namirnicama. Brašno, znači, rekli smo, nije nikako specijalno nešto koje samo pravi savršen hleb, nego je ono osnovno, ali ajde, ti si se uključio u priču kada smo u komentarima jedne druge epizode. Kod priča sa Korađijom, oko tipova brašna. Da. I u stvari to mi je i ponukalo, rekao, čekaj bre, zovem Šone tada da pričamo o hlebu, nema veze što je Johnny bio, pa dobro, pričali smo Johnny, o svinji, znaš, to je to. druga sekcija, drugi deo radnje, tako da ajde da razjasnimo to oko brašna, znači šta su ti tipovi, šta sad znači tamo, ja isto celog života, mislim, kupujem ono, ta brašna, u nekom trenutku su, je pisalo ono kao tip 400, tip 500, ovako, onako, onda je u nekom trenutku su valjda oni shvatili, ovi iz marketinga tih kompanija, da narod nema pojma šta to, ono, da. Šta znači, imaju domaćice kao navikle, su, znaš, ali to što su one navikli ne znači da koriste u stvari ispravno. Tako je. I onda je neko, valjda naučnik, neki njihov, napravio ono kao, ovo je za fina testa, ima, ne znam kako piše, mislim da piše za fina testa. I onda uvijek razmišljam šta su fina testa, jebat. Znaš, kao, šta, moje nije svako fino. Znaš, šta znači za fina testa? I onda imaš kao te opise, ali ajde da to razjasnimo, šta je sadržaj, pominjao si tamo sadržaj pepela, šta su ti tipovi? Jako je prosto, jako je prosto. Vi uzmete pšenicu i samiljete. Dobro. Ali kamen, ajde, na primjer kamen, i bitno, čak i sa kamenom dobro, malo tu i otpadne kalcijuma, što je lakše za varanje, zato i tih hlebovi koji su sa tih domaćih, mislim kao, sa vodenicom, što ljudi vode, da.
naš otpadne to malo i sa ovih kamena i onda to sve ima neki ovi drugi ovi smisla. Ništa, uzmete, evo ovako, bazično, uzmete pšenicu, sameljete i to je mi integralno brašno, cijelo zrno. Logika. Svaki sledeći korak prosejavanja, znači kad kažem prosejavanje, kad uzmete i prosejete brašno, naravno. Svaki sledeći korak idemo u klasifikaciju prema odnosu pepela, odnosno prema spoljnom delu same pšenice. Dobro. Idemo u klasifikaciju 1100, tip 1100, tip 1000, nebitno 800, tip 650, nije bitno, i onda dolazimo polako do tip 500, koji je bazično ostaje samo taj kao endosperm, odnosno u središnji deo, to je bazično bijelo brašno. Sledeći korak je tip 400. Znači, suštinski ga oni po veličini razvrstavaju kroz prosejavanje? Po, prema procetu pepela. A kakve veze ima sa prosejavanjem? To mi nije jasno. Pa prosejava se o, sve sitnije i sitnije. A pa to, tako suštinski je, po tako veličini. Da, tako da, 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 po veličini je prosejavanje. Jer ovo što prolazi sitnije, to ima manje tako, pepela. U tako stvari. Je, tako je. Aha. I onda dolazimo do tipa 400 koji je isključivo za kolač. Za fina testa i kolače. Fina tako testa piše, i kolače, pa nisu piše. Ništa pogrešeni. Da, da, da. Ove, ali mislim da ljudi to onako samo kupuju, nemaju ošte. Kao, nema veze, tip 400. Ma da, ma da, ma da. Ne, mislim, kolač treba da bude mekan. A sardohna treba da bude žilav. Da bi on to sve ispratio su i samo... Ne znam, možete da ljudi pročitaju nekad pozadi na pakovanju šta je ugljeni hidrat, šta je protein, šta su masti. I zapravo vi možete da uzmete, na primjer, to sam isto uradio, čista logika. Uzmite tip 1100. Ono, 50% tip 1100 i 50% tip 500, vi ćete dobiti neki odnos. Pomoglo se 150, kriker. I on samo ide, na, tamo je kažem, tip 1100 je 0,11% pepela na 100 grama. Aha, da, u stvari je stvar... Odnosno, izvini, 1,1% na 100 grama, tip 500 je 0,5% na 100 grama. Prosta matematika. Nema šta. Tako da vi možete sami da se igrate sa tipom, to je francuski način. Sa mešom, francuski tako, način tako, klasifikacije, tako, jel? Tako, Amerikanci imaju neki potpuno drugi, ono imaju to pitanje kao, a reci mi, da li nađem kao bread flour? Da, još oni imaju ono sa onaj, kako se zove, sa, što imaju i umešani kvasac unutra. Da. Imaju onaj kao quick flour, kao ili tako nešto. Da, imaju kao, pa imaju oni kao, oni bazično kao bread flour, to je aha. Ekvivalent nekom našem, sad sam nagušte 650, 700, aha. Tako, 700, 750 nije bitno, on kao, on purpose ili kao za sve aha. Namene tip 500 i tako dalje i tako dalje. Mislim, oni imaju baš jaka brašna i onda, mislim, sve je drugačije umeriti, to nema. A mi smo naravno kao i za meso, kao i za brašno smo, odnosno za pšenicu uzeli i klasifikacije francuske. A čekaj ovako, a oštro i meko, ti pojmovi, je li to opet ima veze sa... Ima, sa, isto, sve isto, i, isto pšenica, pšenica. Tako je, pšenica, i isto pšenica. Sa, jer oštro je u stvari tako, suštinski grublje, tako, ono, tako, više ide ka grizu. Tako. A meko tako, je skroz ono puderast. A Italijani ovo sa ovim nulama, 0,0, brašno, pa, to je, pa tip 0, to je sad zero, opet, pa sad to je. Oni pa imaju vrsta, svoju tako, ali to sad ima i, se vidi, svaka pšenica se razlikuje. Nije svaka pšenica ista. Ma sad prema toj klasifikaciji samog tipa, sorte, nije bitno, spelta, durum, nije ošte bitno. Jel, bazično, šta je protein? Protein, odnosno šta je gluten? Ajde tako, kad vidite na pakovanju brašna, piše protein, ne znam, 10%. I sad kao, šta je to? Protein. I sad sve nekako vezu za taj protein, okej, okay, i treba. Gluten kad dođe u kontakt sa vodom, odnosno protein kad dođe u kontakt sa vodom, stvara se gluten. Ali jako bitna stvar, ne mora da znači ako to brašno ima 10% proteina, da će onda se ponaša kao neko drugo brašno 10% proteina od druge pšenice. Se, upravo taj gluten se sastoji iz tri vrste pod glutena. Zato raženo je raž, kao raž, kao sam takav, on ne može da se razredi kao na primjer pšenica. I zato se raženi hleb ne muti dugo i tako dalje, tako dalje, zato što sama klasifikacija tog pod glutenskog, odnosno sad smagušte da li glutamine, glutanine i tako dalje, nije bitno, tipa jednog od ta tri voštiga ne sadrži u sebi. I to je to.
Tako da... Gleda, znači, taj podatak o procentu proteina, čak i ako znamo da je to vezano za stvaranje glutena, tako jer ja to vezujem kao, ok, koliko je, ono što kažu, jače brašno. Tako je. Jače brašno je ono koji u stvari ima više proteina. Tako je, a mislim, ne ponaša svako brašno isto. Ali ne mora da znači. Ne, mislim, naravno, ok, to je ta neka ono, kao baza, pa sad, znaš, možda ovo dupije 4% više vode, 2% više vode, možda će ovako, možda će onako. Na primjer, Caputo, koji je ono tipa u tu rangu brašna koji mi koristimo, na primjer, nema veze sa jedno sa ovim drugim. A vidi, po deklaraciji su tu negde. Aha. Ja mi razumeš? Ali sam tip pšenice drugačije. Kapiram. Znači, zavisi, to je logično, zavisi tako od, je, pa, čista od sorte, logika, da, isto kao kod svinje, isto kao kod svega, svega živog u stvari, da. Ove, dobro, čekaj, pitao sam te, znači, oštro, meko, pitao sam te za ovo, e da, nisi mi rekao kako, tamo smo pričali nešto, vezano baš za sadržaj pepela, u stvari, kako on utiče, zašto nam je to bitno? Pa bitno je zato što moć upijanja vode generalno kod testa nije ni samo taj protein. Zaboravio sam da kažem, u zavisnosti kako vi razredite testo, kako razredite taj gluten, on će vam upijati više vode. Aha. To je prva stvar. Druga stvar, pepeo je užasno žedan. Što se dešava mešanjem, izvini, jel? Tako je. Pepeo je užasno žedan. Znači, brašno koje imaju pepeo u sebi upijaju dosta vode. To su ova integralnija, ove što imaju tako, više. Tako, 850, 1100 ili cijelo zrno, nije ošte bitno. E sad, svi te crnih hnebovi, kad se oni napravi tako, on kad se presječe, nema tu strukturu kao belih hneba. Pepeo negativno utiče na samu glutensku mrežu. Aha, nemaš da. U stvari onu, no, nemaš gipkost. Malo, tako, oni su test. Malo teži, ovako i onako, ali mislim, to je ti ukusi koji vi dobijete sa spoljnim delom pšenice su fenomenalni. I tih hnebovi, na primjer, zanimljivo je da je kiselinski stepen dosta veći kod brašna sa dosta pepela. Tako da tu treba isto paziti i što se tiče ono tema koliko se stavlja kvasca i tako dalje i tako dalje. Ako se razredi previše šećera, logika, već toliko da mu date gas tom kvasu, da će on samo ovako da ode. Biće prebrzo. Tako isto kao i raženo brašno. Znači, treba što pre spustiti taj kiselinski stepen, da on ne stigne da razre. Znači, ono što ne treba da se radi kod belog brašna, supravo radi suprotno kod brašna sa većim postupkom pepela i kod raženog, na primjer. Ako vi njemu date prostor da on razgradi, pogotovo raženo brašno koje je prebogato, stvarno je prebogato mineralnima, skrobovima, samo ga spustite što više, što pre da dođe i ne date mu prostor da on, znači date mu onoliko koliko vi mislite da treba da on razgradi to što treba. A šta vremenski? Tako je. Aha. I regulacija kvasca. Tako je, znači samo zamislite jedan kiselinski stepen da vi samo ga odjednom spustite. Da više ti enzimi koji rade, nemaju više prostora da rade. A kako, hlađenjem? Ne, dodavanje više kvasca. Aha. Znači kod belog brašna se stavlja na lupam. Ako uzmemo sad hipotetički, pravimo hnebu ti 500, koji je ono, prilično siromašno. Znači njemu treba dosta vremena da on razredi. Aha. Ako od ovih crnih brašna koji već u sebi imaju dosta... Onda stavljaš manje u stvari kvasce. Ne, tu stavljam više da mu ne dam prostora da on razgradi. Da razgradi previše kvasce. Aha. A belom dajem prostor zato što je siromašan. Kapir. Mislim da smo sad došli do trenutka u podcastu kad ono redovan pratilac da, podcasta je u fazonu. Brate, okay, ovde završavam ovu epizodu i od sad ću kupovati hleb kod njih. Kao, ne to, mogu. To, mogu. Shvatio sam prekomplikovano. Da, kao, da. Odustajem. Pa nije. Samo malo da se ovaj snegne to sve. Naš, i, mislim da, ali okay, meni nije posle nekoliko godina. Ali, samo mikrofon malo, ne, koliko možeš približiti. Mislim, eto, koliko to može da ide daleko. Da. Eto, to je, znaš, to nije samo kao, mislim, fascinantno kao brašno i voda i kao, šta stoji iza toga? Pa onda, šta je soba? Da, pa sad, ključna priča soli, kako utiče. Ja sam, kad sam postao taj internet pekar, ono, za vreme korone, od tad sam naučio da to kao soj ključ. Ja sam mislio so ti stavljaš da bi so posolio kao hleb. Ba, a so u stvari, ključna, kao za sve procese. Da, ne može. So vezuje, užasno vezuje gluten.
Aha. I mislim, može se napraviti son i dešavamo se da zaboravimo son da. I tako nešto. Ali generalno on vezuje gluten i na primjer sad so oksidira testo. Dobro. Znači, mešanje testa, tamo sam opet da malo uđeo malo dublje i dublje, što se kaže. Šta je zapravo mešanje testa? Zašto je testo meša? Ja znam da je kao da time razvijaš ono, pojačavaš kao gluten u stvari, razvijaš da. Tu glutensku mrežu da. U stvari, ali, jel? Tako je, ali testo se isto oksidira. Ubacuje se vazduh. Aha, dobro. Ok, zato imate, zato na ovaj primjer imate u tim velikim industrijskim pekarama, o Bože, kako se to ovdje mozika, sejalnica za brašno. Aha. Ubacuje se dosta, dosta više vazduha. I... To je bilo jedno od pitanja, da li treba stvarno da prosejavamo brašno? Što prosejavamo pa, brašno? Zbog, zato što onda aktivira se kvasac mnogo, mnogo brže i mnogo jače, zato što se ubacuje dosta vazduha. A, znači nije samo da, ne, da uhvati ne. Šraf ako je upao u brašno. Ne, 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 naravno, naravno. Da izbjegnemo i taj moment kao šrafa. Uh-huh. I to je to, nema šta. So, na primjer, kad je testo preumućeno, može da bude se pregrelo, ili da je ubačeno previše vazduha. Uh-huh. E onda, na primjer, kad su neki topni dani i tako dolje, još so stavimo odmah. Ako znamo da so oksidira, znači izbacite vode, ovamo se stavi so i onda manje su šanse da on tu nešto napravi što ne bi trebalo. Da napravi problem. Da. Znači sad, ok, neko stavlja i sad su tu opet nijanse, neko stavlja so ranije, neko stavlja kasnije, te ovamo neće dobiti boju, te ovako, ali to su opet toliko sitne nijanse da... Da, to je sad ulazi u stvar stila kao pekarsko. Pa je. Da, neki lični pečat, ali uglavnom je taj stadijum fermentacije ono, jako, jako bitan. Čak i po pečenju hleba koji nije dovoljno fermentisao se u praksi, ono, da bi on dobio boju, nekad i ne može dobio boju, uh-huh. jer nema upravo ti šećera koji su zaduženi da se to sve kao razgleda. Uh-huh. Nema karamelizacije, tako je. On se ono, on nekad ne može dobiti boju i tačno se po pečenju vidi šta je unutra. Da li može još malo da, znaš, imam, ja sam imao, od meni je, na primjer, ciklus pečenja na 30 minuta. Na 200, ok, na našoj peći 240, 245 sa švelovima. Švelom treba možda prvih minut, dva, to je posto ga ne treba. Tačno se vidi, znači ja nekada ono, kad mi testo dobro narasti. Ajde, 30 minuta, pošto ne samo ja u pekari, mm-hmm. to je neki optimum. Ali se vrlo često dešao da ja hleba vadim ranije. Mm-hmm. Vidim ga ko znamo staklom i to je to. Vadi, ok, ne peče, nije na peći svuda kao podjednako i tako mm-hmm. dalje. Ali eto, to su ti neki reperi koji pokazuju ponad ubacite hlebi kao makao, mogo još malo, kao, znaš, nije mi to. Znaš. Da fermentiše, jel? Tako je, malo da se to produži u samom garbovanju, odnosno garbovanje je kad zamešljate testo i stavite da prvo narastanje, to se slučaju za garbovanje. Uh-huh. I tačno se vidi da li mogu još malo, kao, treba još malo i tačno se po pečenju vidi da sam prvo mogao. Uh-huh. Tako da kompleksno je, užasno je, ono, ali svaka sitnica je bitna. A čekaj da te pitam sad, znači, da li smo prošli sve namirnice, znači brašno, kvasac, so, voda? Voda sa česmom. Da. Mislim, tu ste, ima. Uprosti, da, ima i tu sigurno nauke. Ima nauke, da li je, opet, koji je ono, pH vrednost vode, uh-huh. što me, niko na što me zezva, kaže, pa ne, ovde smo mi u zemlju našli, ono, idealnu vodu za kraj, da. Mislim, fenomenalno. Da, zemunska, zemunski, ono, sa geografskim poreklom, znaš, samo u krugu od kilometara može da se pravi ovo zemunski. Samo na ovoj česmi, ovdje onda ljudi kao, jao, stvarno, pa da. Znali smo da nije do brašna, do vode. Da, po vode, sa dve žice smo išli. To je rašljavili. Tako da, ono, moj savjet, nemojte se opterećivati oko toga kao vodi, to mnogo ste da, mislim, ja sam još uvek, verujem, ja još uvek, ono, učim i koliko god da ono mislim da znam, verujem i tu uvek ima prostora. Možda ne sa bijelnih nebom, ali sa drugim proizvodima, znaš, ima tu prostora da se ono ozbiljno razvija, ozbiljno da se unapredi. Uh-huh. Čak i ne mora kao da ti ubaciš novi proizvod, kao daj da unapredimo ovaj
znaš, ono, dok sam se ja sa ono, bagetom, ono, baget je 100% ono, prirodnog kvasca, i ovo, to je bilo isto muka, znaš, te ovako, te onako, te ovako, ja sad smo nešto uspjeli da, nadam se pa da... Pa kad smo se da čuli, da, kad smo se čuli, ti si rekao da nešto sam zadovoljan, sam, da, nešto da. Sam burgio, pa to je to, da. Da unapredim baget. Uveč u ono, pola deset, ovaj, ne, da neko toga da on, da on bio loš, ali, verujem, uvek ima tu prostora da, da se to nešto popravi. Da se da. Nešto popravi. Pa da, znaš, to je sistemski, ti sad imaš napravi 400 hlebova, mislim, koja je to razlika, ako, na primjer, imaš jednu turu belog hleba od 150-200 komada, karikiram, ali nismo nikad 200, lažem, ali smo imali, pa da rečem, čekaj, prvo setim tamo iz Svetske, oko 130-140 hleba. Sad, koja je razlika među prvog i poslednje? Ti trebalo, ne znam, x, y vremena, čekaj, pa koja razlika, znači, taj sat i po vremena u piku garbovanja da on... Pa onda nešto to se delimo na pola, znači uvijek u nas dvojica možemo vremenom da to zarušimo za pola sata, pa ne mora ide cijel zamjes od 100 kg, možda ide po 50, da bi se to ispratilo. Tehnički. To sam htio da kažem, ako smo prošli kroz sve namirnice, ovaj, ajde da prođemo kroz tehnike, znači ovaj, mešanje, tako ovaj, ono nije u, to je u tim količinama svakako ne može da bude ručno. Znači, ne, ne, pa vidi, mikser ga savija onako idealno, idealno pritisak mu daje. Znaš, tako da, znači, ne može da se to, te dve stvari, čak i radio sam misliti kao planetarni mikser, ono, to nije za hleb. Planetarni mikser je prebrzo, ono, previše ga zagreje, previše, nije napravi vodu od njega, znaš, kao mikseri, ono, koji su ono, kao za hleb, su spiralni mikseri. Znaš, ovaj, mi smo onda sreće, pa smo našli neki, ono, potpuno mehanički, znači nema ni... Nema šta se pokvari. Pa, ne, mislim, da. To je dobro. Ali, znači, nevjerovatno je da taj mikser u istom, vidi, u istom vremenskom periodu umeša 10 ili 50. Možda oscilacija, samo što meni treba više vremena da stavim 50 kg na vrašta. Da. To je oscilacija, znači, tako da takve stvari su korisni, takve stvari, znaš ko, treba ti mikser, treba ti dozator za vodu, treba ti chiller za vodu, znaš, sve napreduje, ne, nekako... Ti u stvari i sa temperaturom vode kontrolišeš temperaturu testa, jel? Tako je, tako je. Kad kažeš chiller za vodu, pretpostavljam da je to, jel? Tako je, chiller za vodu, to je jedan veliki uređaj ko ono, hladi vodu, imamo dovod iz kao bojlera i onda se tu... Znaš tome, to ćete na 20, 21, 10, 5, nije bitno, ukucate koliko hoćete i on ima crevo ide direktno u mikser, što je drastično smanje vreme nego da se puni lodna na česmi, pa dan će dozator na česmi da pogodi, neće, pa krene hladna, pa ti pustiš ponovno, no, napunimo, mislim, to ne može sistem. Pokaz ti peru kosu kod frizera, pa ne mogu da namestite vode. Znaš, ovo pobegnu ovako, po ovaj prosto, zato što je nosio. Znaš, kao jedna stvar tu može da se ovaj desi, koja eno ga popnula, oknizno se pa prosto 50 litra vode. Znaš, mislim, to su neke bazične stvari koje smo mi morali da tamo opremimo. Centralno to nima. Znači, temperatura prostorije. Tako da u svakom čošku bude potpuno identična temperatura. Znaš, ne, kao inverter pa da duva u jednu tačku, pa je to 30-a dolje, pitamo ga koliko, nego da se rasporedi i ima ubacivanje vazduha 30%. I bodoču ne suši proizvod kad stoji. Mislim, suši je samim duvanjem, ali ne toliko koliko bi, na primjer, klima brzinski osušena. Znaš, tako da to su isto jako, jako bitne stvari. Pa to je to. A čekaj, reci mi, a one neke sad tehnike, one tipa autolize, ne znam, te neke stvari. Da. Je se bavite time, zavrate? Ne, jel da? Ne. Autoliza jedino ima smisla, mada i to ne praktikujem. Duše, vidiš, nismo, mi u Ponji nemamo integralni hleb. Autoliza zapravo služi da hidira test. Sad to po meni opet ima tu, naravno, tu postoje neke razlike, to su po meni toliko sitne razlike. Autoliza je po meni jedino korisna za ta integralna testa, da ona hidira svako zrno. Znači svako zrno mora da se hidira, da upije vode. Autoliza je samo da objasniš šta je. Kad pomešaš brašno sa vodom da i ostaviš hidira, da se hidira. Da, on upija vodu i samim tim procesom se do nekog testira. Ne, naravno, mislim da ljudi ne mislim da mi nemamo vremena tamo da pustimo testo 2,5 sata da neko to radi. Mi to ne radimo. Znaš šta, možemo da zamešamo testo, pa ga pustimo malo da odstoji, pa ga opet upunimo da ga proverimo, pa ga opet pustimo, to je ono desetak minuta, zašto? Testo
kad se vadi iz miksa, on mora malo da se opusti, da se, ono, prosto da bi se lakše vadilo. I nožić i, znaš. Ovaj, šta je, autolizer, za šta se možeš pitati? To mi je palo na pamet, te neke kao finese u stvari. Pa ne, kao, znaš, kao sad, mislim, opet su tu neke pitanje, ok, ja to razumem, taj uticaj ono tog interneta. Da. O, i meni u to gomili recepta je kao. Da, znači. Ti više ne možeš da se snaži, pa ti više ne znaš ni ko je upravo, ni ko ni ovi nije dobro. Mislim, kao imam kao preknapaš testo, znaš, kao da se sad kao preknapaš testo. Mislim, to je ok da se radi na testo koji imaju ono, 80% vode, 88% vode, sam brašno koje to može da iznese. Aha. Ja samo kažem, pa da, kao, maturi. No, si ti imam uvod, vrati, 200 kg na tesno, gdje si ja nešto pre... Ko će da preklapa, da. Znaš, imamo smo sistemski našli da sebi, ono, doziranjem vode i ta voda, znači, ono, to, ljudi tu vodu preteruju, znaš, misleći da će ta voda nešto da im poboljša proizvod. Neće, samo će, ono, metodologija i tehnologija da ti poboljša proizvod. Neće voda. Neće ni ta sirovina. Znaš, naša testa su radi, okej. Okay. 63 do 65 je tražnje, možda 70% vode, to je prilično smešno, ali mi smo kao procesom uspjeli da izvučemo ono što sam rekao, kako je enzim, šta se tu dešava, kako dalje, razumevanje u stvari procesa. Tako je, od početka do kraja, znači da ti znaš šta džabe tebi, 80% vode, džabe ti kaputo 0,0, sve ti je džabe, znaš, kad ti ono kao dođeš i kao smanjuješ, na primjer, garbovanje, što ja iskreno mislim da je malo i opasno. Ako skraćuje se proces, ono brašno ne mogu da iznesu, da ne bi pucalo testo, da se ne bi rasplinjavalo. Smanji vodu. Što, mislim... Da, jer u stvari, ajde da pojasnimo samo, za gomilu nekih testa važe kao ta famozna visokohidratisana, u stvari, testa za kao najbolje, ne znam, jel bageti su, jel tako, ne znam, čabate, pizza napolitana je... Tako je, ali čabate, mislim, bazično pričamo o hlebu, čabata se stavi na sto, ona se lagane, to je jedno. A sad ti da oblikuješ hleb, to je malo, znaš, kreće pucanje, kreće ovako, kreće onako. Baget, da, baget, sad tu je 68, 70, i to je, znaš, to isto treba znati tehniku kako ti da heluniš to testo. Ja iskreno volim malo gušće testa, da budim iskren. Prvo zato što meni daje, ajde da krenem od sebe, daje mi bolju kontrolu. Znači, gušća testa mogu i malo i da izađu iz tog ranga, neće biti tolika drama. Rijetka testa, čim izađu iz tog ranga nekog zamišljenog što radi, može da bude problem. Gušća testa trpe. I to trpe moju ruku, trpe tvoju ruku. Sim, ja lično sam razmišljao o svemu sistemski, da to funkcioniš, a ne da... Da, možda standardizuješ da ide. Tako je. Nije pojent napriš jedan dobar hleb. Tako je, i znaš, i sad opet ti kažeš, pa neću samo ja raditi, radit će neko kao drugi, pa ćemo možda sistemski da mi to odradimo kako bi trebalo sa procesom, sa ovim, sa onim, nije bitno. Ali, znaš, kad nisam smio da ga držim na granici. I to je opasno. Znaš, a proizvod je generalno dobro, nije napravljeno neku sad razliku, možda meni. Da. Ali sam ja bio zadovoljan to što mušterija kupi. Nije tu bilo nekih sad drastičnih oscilacija, da kažemo. Niti je to niko video, niti sve to manje više. Hleb mora da bude, kad se izvedi iz peći, da bude lagan. I to je jedini pravi reper, da li hleb dobro narastu ili nije. To kao da li ima on uvo, da li ima ovo, to je... I ja razumijem ljude koji Juri rekao, on se ono nešto otvori i to deluje ono... Estetiku. Instagramično. Mnogo instagramično. Znaš, samo da on, i ti ljudi koji to kače na Instagram, verujem mi, u sekundi su 1 od 15. Da. To je. E, to je... Kao i sve na Instagramu. Znaš, kao Instagram je reality. I dobro, i to mi je okej, neko i ono... Neko je pekar, da neko je Instagrami. Tako, neko hoće da zarađe. I to je okej, okay, znaš, da, i to je okej. Okay. Tako da, naš sistemski je bilo jako zahtjevno da se to sve isprati. Pa ću vidjeti u nekom momentu, može neka delnica da se uzme, može neki laminator, nešto, da malo vidi, dobra stvar kod ovih pekara, generalno kod celokupnog biznisa u ovih pekari, što, mislim, ja pretpostavljam za 10 do 15 godina sve će biti automatizovano.
Znaš, tako da ti već, je, već to je krenulo, nekada je bila lopata, pa sad imaš ubacivač mlatnini, pa ne znam, chiller za vodu, pa imaš na kraju krajeva rani bilo u koritu, sad je mikser. Znaš, sad ima ono, bukvalno imaš mašine koje ti same sve savijaju, perece koje šalju dalje, znaš, sad ima čar i u ovome, ima čar i u ovome, ali ti ako imaš mašinu, ti uvek možeš da praviš ručno, ti ako nemaš mašinu, ti moraš da praviš uvek ručno. Pa logika čista. Da, da, da. Ako ja ugasim mašinu, ako mi se pravi, ja ću da napravim ručno. Znaš, skoro smo gledali nešto, ono, delnica nekom sa lekom, neka ono kao ovako, delnica sa lekom, ubaci se cijela lodna, sve ti izađe ovako u obliku, ono sve, znaš, okay, to je sad jedan deo industrije, ali, kažem, ti uvek možeš da uzmiš da baget napraviš ručno i to me draž, da ga da, ti da, ispresavijaš, da ga osjetiš i treba to, to da ostane, ovo je samo neka, ono, olakšavajuća. Da, posle pomoć da ustaviš, znači, instaliraš proizvodnju na, tako, na, veći, tako, na veći nivo, tako, na veći broj. Zamisli, 400 knjebova na lopatu da baciš, pa mislim, ovo, se, ovo me se zalepilo, ovo nije ga dobro iseko, ovo sudarilo mu se, ne vidi tamo duboka peć, da, da, znaš, to prosto nije, ono, sve napreduje, znaš, sve ide. Da, pa normalno. A reci mi, hoću da te pitam oko fermentacije. Ovaj, često, sad to negde možda kroz pice, ono, kao vidimo, ovaj, pa često se sad pominje, ne znam, mi našu picu fermentišemo 48 sati, pa jedno ga onaj u Novom Sadu, on picu da. Fermentiše ovaj, 72 sata. Da. I onda ono što čujemo kao kupci je da, fazom da što je duža fermentacija, trebalo bi lakše da nam padne na stomak, to je često kod napolitane slučaj, ovaj, da je kao, eto, trebalo bi da, da bude prijatnije i tako. A ovaj, kakav je sad taj vaš proces, ovaj, rekao si sad vi u stvari ovaj, testo koje je zamešeno, ovaj, onako u balku u stvari, jel se ostavlja, kako izgleda to kod vas, jel zavisnosti od hleba ili... Pa vidi, ja mogu hvala se. Aha, jel, evo ti, evo ti. Da. Slobno. Ovaj, vidi, sve je manje više podređeno vremenu. Znaš, to ti je onako baza. I sad, na primjer, ti imaš jedan mikser. Mislim, kako smo mi zapravo krenuli pekar, imaš jedan mikser. Ako ti, na primjer, u prosjeku treba, karikiramo sa sve, ubacivanjem brašna, vađenjem i tako dalje, dok ti odeš po lonu, dok se vratiš. Ako ti treba, na primjer, sat vremena. Ti kažeš ovako, ok, ako mi je garbovanje 5 sati, je tako, na primjer, prvo testo sa ovim sat vremena što se meša, to je 6 sati. Znači ti kažeš, ja ti imam prostora za 5 vrsta. Zašto? Kad završiš mešanje, nemaš prazno hodno, završiš mešanje, tebi manje i više, ok, to naravno neka pauza za 15, znači to pola sata nije bitno, ali ti ga gađaš tu neke pola sata, 45 minuta i tebi odmah kreće omikonje, dok si to završio, tebi stiže ovaj ovo poslovni lod. Aha, znači to je suštinski planiraš prema potrebama u stvari proizvodnje. Da, možeš da samo se, vreme. Da, samo vreme. Da. E sad nekad imaš, ne znam, nemaš ti svaki put isti broj hnevova. Znaš, nekad imaš više ovoga, nekad više ovoga, pa je malo kao brže završiš, pa znaš, tu imaš malo raskorak i to, ali generalno sve, mislim, makar kod nas tako je, sve ide na vreme. Znaš, da prosto nema tog praznog hoda. I to je to. Yes. I onda ide mešanje, onda ide oblikovanje i sad, ok, mi imamo, kaže, tu hladnu komoru sa diferencijom, mi nemamo retarder, mi nemamo fermentacijalnu komoru, mi nemamo konvektor. Znači imamo, cijela naša proizvodnja se stoji od činjera za vodu, dozatora, miksera, radnih površina, etažne peći i te komore. I to je to. Što ćemo vidjeti, može u nekom momentu to da retarder, ne znam, da li znaš šta je? Ne. To ti je bazično, ti imaš fermentacionu komoru, ona ti samo greje, retarder ti greje i hladi. A obe ubacuju vlažnost. Znači, šta to znači? Ja lupam naprijed, ne znam, burger banove, stavim na kolica, ubacim u retarder, podesim i dođem sutra ujutru. Kad ja hoću, odnosno kad sam ja namestio da bude tačno ubacuje vlagu, tako je, znači, ubacuje vlagu, to sve. Znaš, sve to ima, te neke nijanse su ozbiljno, znaš, može sa fermentacijom komora, naravno, samo što onda ubaciš moment da će da dolaziš u 11 uveče, da... Aha, ne možeš da se planiraš. Pa, to su u stvari sad... Inače, da, pekar, znači, ne znam, 9, 10, 11, 12, 1, 2,
znaš, to su dosta neka vremena. Koja... Vremena. Pa dobro, da, ima to neki svoj čar, mislim, nije ono lago, lagano, ali znaš, imaš ti kolege pa se mijenjaš, pa nije to svaki dan, pa, znaš, pa kažeš, je malo, znaš, kao malo mi nije dobro, pa vidim. Spava mi se, pa da, malo bi preživeo. Da, da, ali da, generalno nam je ono ideja i da te noćne ono, smene da se skrate, mislim, ako ikada, ikada aha. to budem nama sad kreći, ono, u pola četiri mikro, dolazimo u pekovi, ne radimo noću. Tako da, izbjegamo taj moment, sad vidjet ćemo. Ne znam kuda će osve da odi. Da, tako da, ali generalno bazično je proze koji treba ujutro. Mm-hmm. Ne možemo, znaš, to je to, tebi treba to u 7. Da, ne možeš ga prodeš u 7 uveče. Da, i to je kao realnost. Znaš, tako da. Ima u stvari kad se očekuje, nije kao drugi proizvodi. Postoji očekivanje kada se kupuje hleb. Očekuje. Da. Bili smo sad krenuli na neki put u neku, krenuli smo na put i onda kao ajde usput ima neka pekara u Rumi, kao na neki burek, znaš. I kao taj, kao čuveni i to, ali ja vidim da su ovi momci, sad oni znaju za priču, i vidim da su oni u fazonu, kao krenuli smo u 7 i ja sam, zakasnio sam 3 minuta na sastanak i oni kao, jo sad, kao, znaš, da li ćemo stići, kao malo gasa, znaš, on, ja kažem, te žurimo, te je panika, znaš, idemo put kao, idemo u Sloveniju, mislim, te, znaš, pa kao ne, ovi će kao, će da rasprodaju, će da zatvore, znaš, i mi došli smo tamo, nešto je bilo 7:30, 7:40, ne znam, i ono, ko viš, to je zatvoreno već, ono, 2 sata je zatvoreno. Da, nema. Kao, prodaje se, pa kad se je rekao prodalo? A pa kaže, to radi već kao, ne znam, 40 godina, i kaže, on otvara u 5, i tu do 7 proda sve. I to je to. Ko kupuje u 5, rekao, znaš, pa kao, narod se tu navikao, kao kupuje u 5. Ima narod, znaš, ja kad prođem, mislim, kad prođem u Italiju, znaš, ima tu oko 5, veruj mi, znaš, koliko... To je fascinantno, znaš, koliko ti kola imaš u šedu, mislim, što skupiš, to je... Čekaj, od kad vama radi prodaja? Od 7. Od 7, jel? Od 7, dakle, ide, dolazi se ujutru, sad zavisi koliko ima da se peče. Uh-huh. E sad, naravno da ne mora sve da bude, u 7 sve gotovo, znaš, uh-huh, uh-huh. Malo mi tu prolongiramo, pa na pijaci se nosi jedna tura, pa kad se to, mislim, ne bazično kad se razproda, ali nekako smo prirodno se namestili da je taj tajmin negde oko 10 sati, aha, ide aha. Druga tura, evo, jutro sam ja radio, pa sam bio s pomožem, pa sam sve poslom, odjednom, znaš, i to kao da, i da odeš i da se vratiš, to te koša nekog vremena. Uh-huh. Tako da... Spasla nas je otvaranje pekare, znači ne moramo ići se bijemo za hleb dole u pretopu na pijaci. Da. Meni je lakše uvijek na pijacu, pošto na pijacu već pa idem. Pa svima je, da svima je. Dobro, nema veze, znaš šta, to ostavlja prostor za neke druge ljude koji su tu okolini. Da, kako znaš, ne. Znaš, tako da. Jel vidite taj gore, mislim, Gordi Zemun, taj Cara Dušana gore, nije ono... Nije tipično ugostiteljski, ni na jednom nivou, nažalost, još uvek. Nije, ali užasno se mnogo gradi tamo. Aha, da tu su zemljske kapije. Zemljske kapije, baš se stambina zgrada se pravi pored nas. Nekako se širi, znaš. I ja već vidim promenu od prošle godine, od kada smo zakupili lokalno do sad, se taj protok ljudi tamo. Znaš, pa su onda, imali smo sreće da su ono, od pekara, ako ide pekara, pa ide stavljena zgrada, pa je tu raskrsnica. I onda su tu stavljene semafor bub. I onda sam se napravio ovako redi svi kao gledo, znaš, kao gledo, šta je ovo? Da. Znaš, mi tu malo mora da poradim na to neko spojeno izgleda, malo je sad onako ušuškano, ali verujem kad se napravi ova zgrada, kad se to sve skloni, kad se uradi, da će da postane dosta vidljivo. Da. Znaš, tako da pa, da smo isto prodali sve, koliko god da smo napravili, i daj. Znaš, nema, u okolini nema. Pa da. A ti, znaš, ti cenano biraš ko će da ti dolazi, ko ti neće dolaziti. Mm-hmm. Znaš, to je to. Vidite, ti hlebovi su postali, baš smo skoro nešto pričali, suštinski prvo vas ima malo koji radite. Da, užasno, užasno. Ozbiljan hleb u Beogradu, mislim. Ja znam tri. Bili je ona devojka, ona Hrvatica što je nešto imala neku pekaru, ona je zatvorila u nekom trenutku, ali i suštinski, znači toga nema, nema previše. I ranije, čini mi se, znaš, kao nekako, bilo je to, uvijek je bio kao skup hleb. Da. Znaš, kao prvo su nekako, okej, naravno, i znamo zašto je skup i sve, okej,
ali ovaj, bio skup. A sad je kako su skočile cene, ovaj, da. Čini mi se da ste došli u rang sa redovnim ovim hlebom, ono, pa, fazon, da. Ne ono sa belim savom, ali sa, da, sa da, ovim da. Iz Maxija, fazon ono... Nešto mešano, rađano ono, sa semenkicama. Da. Ma kao, rudinski, tu ste kao, to je to, oko 200 kinti kao... Da. Tu je plus minus. Više, pričat ću sa Mišom i sa Nižom. Hvala ti. To, otvorio si mi. Da. Pa ne, znaš, pa jest, nije... Jest. Ovaj, sad je to postalo best buy, moram da kažem. Znaš kako, mislim, naš ljudi su ono dolazim sad, neko dolazi zato što zna šta je, neko dođe ono kao, ma ne zanima ga, on hoće ukusan hleb, pa ne zanima ga da ono kiselo testo, ma... Da, nemaš po ništa objašnjavaš, da, mani, pusti mi priču, potrebno. Da. Znaš kao, nema potre, naravno, mi ovi kao što kao hoće malo i kao zdravije da se hrane, znaš, tako da, užasno je ono, imamo jednu komšinicu koja stalno kupuje za unuka, ono kao, ne, Danka kupuje za unuka, zašto unuk samo taj hleb može da za dete, konzumira. Kao, daj mi malo teletine za dete, to, kao, samo da bude fino, za bebu. To, on kupuje hleb i kao poručuje kobasti, znaš. To. Ovoj, znaš, tako da... Da, široka je u stvari ima. Široka je, ne teza. Spektar, čak i ti ljudi, mislim, čak i ti kao neki ljudi koji ne kupuju svaki dan, onda dođe jednom nedeljom, apsolutno. Prije nekom bronze gosti. Skoro sam imao jednu scenu, ponedeljak je bio, nama ponedeljakom ne radi prodaje, radi samo proizvodni deo. I onako zatvor, možda je bilo 2:15. I neki čovjek stao s kolem, uspaničio se, nešto kao trči ka pekari, gledam. Znaš, kao sad, ovamo sam iza, nisam u frontu, ali vidim da ide, nema gde da ide, drugo, znaš. Stao kolem. Nešto, prošlo minut, on zove, vraća se, razočaran, jo. Ja stignem ja njega, rekao, komšer, šta je? De gori. Čemu, drago? I on kao, jao, kao, hleb. Pa rekao, dobro, šta? Pa jel imaš par, rekao, ne znam, ajde, mislim, imam, naravno, sad ja malo... imam punu pekaru. Da, sad ja malo, znaš, da ga ispitam šta i kako, kaže, jao, poslala me žena, opet na ženu. Poslala me žena. Ubiće me, mama. Jao, bio sam dole, trčao sam na pijacu, ne radite, jao, nisam znao ovo, ono, jedva sam vas našao, ali vidim da stvarno ima problem, to što ni uzor hleb. Ja kažem, dobro, rekao, sačekajte mi tu sekund i uzimam ono, Rono, kilomir mi 700, znaš, pod miška, znaš, ona daje mi, on kao da plati, reku, a nešto, ne znam, u tom momentu meni to, znaš, nisam mogu. I ja reku, ma ne, komšeku, sve je kao, okej, okay, kao, ma ne, kao, sad on baca pare, ma reku, molim vas, nemojte, kao, molim vas, nemojte, evo, dajem mu crca. I on kao, hvala, kreće i vraća se, kaže, znaš da mi skoro neko nije nešto poklonio, a pogotovo ne hleb. Da. Znaš, i kao, jako, kao, to je to, kao, znaš, kao, nekako izgubilo se i to, znaš šta, malo, nekako ljudi kao vidi taj ono, hleb, nekako, jo, taj hleb, pa ostalo i dužni, ovako, inako, ne, znaš, da, nema, da. Ali ti si nekome ulepšao taj dan. Kako ne, hleb je od tih proizvoda životnih, tako, humanih, pa svaki dan humanih ti treba, u stvari, da, svaki da, dan da, ti da, ono da. Treba, znaš, kao, i mi smo nacije koji jede dosta ovih hleba i eto, naš nekako, i pogotovo što je hranjiva namirnica. Kako ne? Ajde da, možda smo, možda sam ja udavio sa tehnikama, mene zanima sve, ali ajde da prođemo šta imate sad u portfoliju, šta je aktuelno. Ja sam juče kupovao i saznao sam da postoji hleb koji se zove Ron Jeremy. Da, bez brkova. Bez brkova. I klinac je bio oduševljen kad sam mu objasnio zašto i kako, ali u svakom slučaju, ajde prođemo portfolio. Šta je u ponudi? Nemo šta, ima Ron, on je kilogram 700, to je mešavina brašna, 65% BMW, 35% tip 1100, bazično kao deklaracija crnog hleba, nije integralno, nego je crno. Naš standardni BM imamo od 500 do 750 grama, da me sad neko pita što sam ja pravio, 500 750, šta meni tad bilo u tom momentu, samo mi je napravilo dodatni posao, ali nema veze. I dalje imaš mali i veliki znači. Da, zato što ti shvatiš da kao kad nema jednog, uzmu dva ova, ili kad nema, mislim, da, kao sve je za, okay. 200, za 250 grama se niko ne buni. Znaš, ali dobro. Poješći se. Da. Imamo mešani ražani, 70% BM i 30% raž. Aha. Tijelno smo mi to malo i da pravimo i ražani, ovako i onako, kad bi ga napravili, zaista kako bi trebalo da bude 100% raž, bojim se da bi malo ljudi reagovali na kiselinu, na sve. Mm-hmm. Probat ćemo, vidjet ćemo, nije.
imamo taj ono, bazično mlečni tost. Koji je lura. Da, to je ono... Rekao sam ti što mislim. Da, variacija na temu brioša, ali nije brioš, ne idu jaja. Puter mleko, da? Puter mleko. 80% mleka, 10% putera. I što još imamo? Baget. Sad sam to nešto menjao, pa malo sam stavio i ovaj crnog brašna, malo dobi i boj, i malo, mislim, to crno brašno je zakonno, zato što baš taj pepeo, na primjer šta je sad, zašto je pepeo bitan? Bitan je pepeo, on akumulira svu vlagu i produžava faktički svežinu hleba. Nisu da, bez obzira što je kiselo testo, bijeli hleb i, na primjer, taj ron, ja verujem da si ron Jeremy je od dva, minimum dva dana da on nije promenio nikakve svojstva. Treći dan je isto dobro. Možda 80% kao što je bio prvi dan. Znači, sa bijelim to ne možeš da, baš iz tog pepera, zbog tog pepera ne može da akumulira svu tu vlaku. Znači, i on pojenta kod samo hleba, ti kad ispečeš hleb, izađe iz peći, ljudi prvo uzmu pa vruć hleb, rke. Znači, to je opasno. Znači, šta se dešava? Sad zamisliš taj skrob što smo pričali. Kukuruzni skrob, gustin, ti ga staviš u vodu, zagriješ ga, on se opusti. Ohladiš ga, on se stegne. Opet ga zagriješ, on se opusti. To se isto dešava sa skrobom iz pšenice. Znači, ti kad izvučeš hleb, ti možeš da pustiš da se on ohladi, da sva vlaga ostane unutra. Ako sečeš vrući hleb, ako si vidio vrući hleb, pa izađe onako dimone. To je ta vlaga koja treba da bude unutra. Taj hleb si on rasuši za dva sata. Razum. Znači, ko smeso, tako, mora da odmori. Tako je. I šta je poenta kod tog skroba? Ti za podgrijavanjem ga vratiš u prvobitno stanje, kao gustin kad praviš. Eto, čisto malo da napravimo paralelnu priču. Da, zašto? Zašto podgrijavamo hleb u stvari? Tako je. Zašto tostiramo hleb i onda bude kao nov? Tako je, tako je. Eto, recimo. Upravo zbog toga. E sad, ako ti uspeš hemijski, mislim hemijski put, da, ako uspeš da razgradiš taj skrob, onda će on manje da utiče u stvari. Tako je, on će da svežinu drži duže. Aha. Ja nema šta da ga vraću u prvobitno stanje. Da, ja uvek nikad nisam došao do toga sa vašim hlebovima, da uvek ih prvo pojedem, mislim, uvek ih pojedemo prvo, a koristimo ih, ono, par dana. Tako je, Nije da pojedemo sve u istom, ono. Tako je, ali vidiš, na primjer, ti kad pojedeš taj hleb, ti nemaš problem, pojedeš i kilogram. E, to je to što ti ono kaže, da je sve razgrađeno, nema šta da te celuloza dovoda. Sve je apsolutno, ti samo iskoristiš. Tako je, i ono ljudi kao, ja sam jeo, kao meni ne pade, pojede sam ga kilogram. Pa da, jednako napravljeno je tehnologijom da to jeste. Da bude tako. Tako. A reci mi, obzirom da ste bread and pastry, da. Šta je sa pastrijom? Pastry se pravi dole na pijaci. Aha, da, on je sam, gore, on se dole radi sve. Tako je, tako je. Gore trenutno nemamo, bazično nemamo ni opremu, to je ono prvobitno, ali to pastry se stalno menjamo. Sad kuki sa čokoladom, imamo galete, šampanj galete, imamo naš standardni brownie koji je samo tu starta i tu se isto dodaje aktivni sardovog kvasta. Da malo izbalansira, tako je. Tako je, on dobije potpuno konu kao drugu dimenziju. Juče smo se smijali, znaš, prolazim i vidim Johnny-a kako meri ovaj na metar, znaš, ovaj brownie i seče. Vidiš kako se radi, kažem, Clintonerišo, ovako se radi kad se pedantno radi svoj posao do kraja, onda radiš sve. I za pedantnost treba vreme, i to sam ja shvatio, za pedantnost treba vreme. Znaš, ne možeš ti da uradiš pedantno ako stalno žuriš, ako si stalno neko haosom, da ga ispravi. A dobro, vidiš, utisak sad iz ovog razgovora mi je da ste vi u stvari negde pokušali da ne pravite preveliku filozofiju od toga, da što više ono naučite, da primenite i da organizujete da vam bude zgodno da se time bavite. Tako je. Što je super, mislim, što je atipično za ljude koji prodaju onako vrlo visoko specijaliziran proizvod, obično se pravi neka fama od toga, znaš. Pa da, drama. Malo pa neka čemu, drama. Čemu drama? Pa nije, znaš, nije, mislim, drama, ne, da neko toga, da nama nikad nije bila drama, ali smo težali ka tome da nam ne bude, znaš. Da baš smo težali da ono ne bude drama, da ti u svakom momentu, mislim, cijela filozofija je da ti u svakom momentu, u datom momentu, imaš hleb,
e, znači ti kažeš ovako, ja hoću da svaki dan imam hleb, da se ništa ne desi. Cena toga je to, to, to. Te neke mani ćemo da nekim drugim stvarima rešimo. Znaš, tako da, da, da. I zato su kod nas oscilacije užasno, užasno male. Dešava se to i tamo, naravno. Ali, evo, do sad, kako je pekar otvorena, nismo smeli, mislim, nismo smeli, nismo, no, ono, mogli sebi da dopustimo da nemamo hleb. To je nešto sistemski, kao nešto pogreši. Nema zezanja, da li? Ne, ma nema, nema, ti si ozbiljno raskorak. Mislim, ima zezanja, ali kao, znaš, ostaćeš ceo dan, ako ti to treba, za možda 30-ak minuta onako fokusa. Znači, nema nikog, pustite me, znaš, pustite me, ovo mi je sada bitno, kad se testo isprati, kad stavite ne raste, može pričamo o čemu god. Znaš, tako da, količine su velike, mislim velike. Onako, dobre, dobre količine, nije to sad nešto megalomanski, ali znaš, kao na nastroju proizvodnje je to ipak proces. Znaš, tako da... Jel vidiš neki ono kao plafon, koliko taj tip hleba može da... koliko posao može da naraste, a da kao ostane u domenu kvalitetnog, zanatskog, ne znam, svega toga. Znači. Da, nešto, ne. Veđa nešto sigra. S dugmići. Ne diraj dugmići. Samo radite, ajde. Samo vozi. Samo vozi. Samo vozi, Miško. Pa sad, a šta je definicija zanatskog? Pa ne, pa otkud znam, eto, meni to, ono, attention to detail, naš zanatski je, mislim... Negde si kao posvećen tome na pravi način, gde je krajnji proizvod dobar. Pa vidi, to je sad jeste poenta kako ti da povećaš posao, a da ti proizvod ne trpi. Ili čak da bude još bolji. Da, da. Znaš, to... O tome se često ne misli. Da. O toj opciji uopšte, da. Da, da, znaš, ne kao da, nego da bude još bolji. Znaš, kako ti sada pređeš u industriju? Odnosno, to onako može da se reše, evo sad mi palo na pamet, možda nekim sistemskim rešenjem da ne mora sve da bude automatizovan. Jer ipak je taj čovjek koji pipne to testo, znaš, naravno mašina ima i svoje prednosti. Znaš, ruka ima svoje prednosti. Da, Znaš, sve to ima... Znači pravo meru. Tako je, tako je. Ali definitivno da ti trebaju neke mašine koje će tebi da olakšaju, sad možemo da pričamo o tome kao da li zanatski da mešaš hleb rukom, pa ga mešamo u mikser. Da. Znaš. Da, gde je sad, granica je, onog što zovemo zanatski. Tako da, je, pa sad sam ti pitao šta je definicija zanatskog, naš zanatski hleb, ja mislim, ok, koja je razlika među industrije kao zanatski, ok, industrija je industrija, kao zanatski, šta je, u čemu pojenta? Da, u stvari mi ni nemamo neku veću, da kažem, industrijsku, više industrijsku opciju, a da je u pitanju sourdough hleb. Tako. Tako je. A ima tu ono prostora da naš, prostora baš ima prostora. Da se raste. Uf, ima, i to baš ima, naš. Možemo se hlamaš nekim drugim proizvodom na bazi sardom, nije, znaš, i taj hlabić je na momentu stati u smislu kao dobro, ajde, kao dosadan si više sa hlabić, pa ne, pa jeste, kao ok, prodaje se, sve to ok, ali nekako mora da se razvije jedne druge grane. Znaš, mora to malo da se ono, proširi, pa ti, znaš, ne znaš, zanimljiv je, užasno mi je ono, zanimljiv burger ban, sardo, ono, od kiselnog testa, ne znam da li to neko pravi, ne znam, neću igraš dušu, ali to, znaš, može bude, na primjer, jako zimno, isto kao i croissant. Znaš, sad, da li to da bude neka hibridna verzija, ali da bude čisto od kiselnog, to sad ostaje da se testira. Da, ali to je, znaš, kako, mislim, kako sam ja lično radio, ok, napravili smo hleb, pa smo oduzeli novi proizvod, na primjer, tost. Pa se radimo, učimo, upoznavamo, pa smo, ti si samo više ono puta vidio razliku prvi put kad si ga uzao, pa razlika do sad, znači se sve vreme se radimo na tome, pa onda bage, pa se radi. Da, i polako u stvari da, širiš i portfolio, i tu, znanje. Pa onda uzmeš, ne moraš ti oma da uzmeš da prodeš proizvod. To jeste poenta što ljudi ono kapiraju kao, sad ću napravim proizvod, sad ću oma da ga prodajem. Pa čekaj, stani, polako, ajde uzmi jedan proizvod, razradi ga, napravi idealan recept. Znači da prvo, da svako može ga pravi, da bude 85%
pogotovo što ono, kiselo testo da bude isti i sistemski da se to organizuje. E, to, znači, nije poenta napraviš proizvod, pa kao sad ću mi odmah ga prodam. To se nije prodavao, ja ne znam. Ono, mjesec, dva dana, samo je pravljen, da se vidje, da se upozna, da ipak je to živa stvar. Znaš, kako to sistemski da se izmeti. Da, pa testiraš. Ja sećam, prvi ste mi poklonili. Da, sećam se. U nekom trenutku sam kao, evo ti ovo, rekao, šta je ovo, kao mleč, gužba, nosi idi. Gužbi. Samo da, nas ne pitaj ništa. Da, samo. Samo idi. Gaz. Da, ovaj, da ali ja, sad se vidi naš razlik. Da, kako ne. Znaš, ovaj. Tako, da. Mnogo ti hvala na razgovoru i, ove, i baš nadam se da smo nekom pojasnili, nadam se da smo nekog izbunili sa hlebom. Znaš, da, to je okej, sad će malo da izlaze, da malo čitaju, pa šta beše reče. Šta reče, o 100%, pa onda ovi koji su stručni, kaže, o nije ovo, kaže, nema pojma. Ma nema pojma, ovo je prevarat. Tu smo, vidjet ćemo u kojem će pracu sve to da raste. Naš, proizvodi su ludilo, ja sam veliki, ovaj, veliki fan, ovaj, i tako da u krajnjoj liniji, ovaj, ko misli da je, ovaj, da je prevara, nek dođe, nek proba hleb. Ne, nama uvek treba radi, znači, evo, kogod hoće da radi slobodno, sve ćemo pokažem, mi ništa ne krijemo, kogod je zainteresovan. Sve ćemo vas naučiti. Pa, ne. Ne, to isto ljudi moraju da shvati. Ne mogu ja nekog da naučim. Može samo sam sebe da nauči. A ja mogu da ga usmerim. Da. Znaš, eto, to je ono što isto ljudi ne mogu da. To je dobar pravac, da. Tako je, znači ti sam će da naučiš, ako želiš da naučiš, a treba neko da te usmiri, pa tako se vajde stvari, te kreativne stvari, neko te usmiri, pa ti dodaš nešto svoje, pa... Tako. Znaš, da. I onda se to nešto razvije, pa kao super. Ima nekog smisla na kraju. Tako je. Hvala puno. Hvala vam.